Honoré de Balzac. Bragolije kralja Luja XI. Kralj Luj XI. Bio je čovjek veseljak i veoma je volao šalu, pa je osim staranja za svoje kraljevsko zvanje i za veru silno bančio, a volao je da lovi dugokose ševe kao i kuniće i krupnu kraljevsku divljač. Zato mrzovoljci od njega stvoriše licemera i dokazuju time da ga nisu poznavali, jer on je bio dobar prijatelj, dobar ženskar i šaljivac, kakav se ne rađa više. Kad je bio dobre volje, govorio je da su 4 stvari izvrsne i zgodne u životu, to jest izbacivati toplo, piti hladno, gristi kruto i gutati mekano. Neki su ga kudili kako se kaljao milosnicama. To je krupna laž, jer njegove nezakonite kćeri, od kojih je jednu pozakonio, sve su potekle iz odličnih porodica i izvrsno se poudavale. Nije se odavao rasipnosti, pazio je što je pravo, a pošto neke narodne gulikože nisu od njega ugrabile mrvica, brukali su ga svi. Nu, pravi sabirači istinitih glasova znaju da je taj kralj bio sam po sebi valjan čova, šta više, veoma ljubazan, pa ako je skidao glave svojim neprijateljima ili ih kažnjavao, u čemu je bio izdašan, morali su ga najpre mnogo varati. Njegova osveta bila je pravedna. Nalazim jedino našeg prijatelja Vervila da se taj dostojni vladar prevario, ali jednom je kao i nijednom, a tu je krivlji drug njegov Tristan nego on kralj. Evo događaja kako njemu priča pomenuti Vervil, a meni se čini da mu je bilo do šale. Ja ga sada saopštavam ovde jer neki ne poznaju izvrsno delo moga dičnoga zemljaka. Skraćujem i pripovedam samo jezgru, jer pojedinosti su opširnije, kao što već znaju naučenjaci. Luj XI. Bio je poklonio patiju Tirpnej jednome plemiću, koji je uživao dohodak i zato se prozvao gospodinom Tirpnej. Desilo se onda da je kralj bio u Plesileturu, a pravi opat koji je bio fratar došao je pred kralja, predao mu svoju molbu i prigovorio, jer po kanonskom i manastirskom redu bila je opatija dana njemu, a plemić otimač nanosi njemu krivicu protiv svakog prava. Zato on moli njegovo veličanstvo da mu se učini pravica. Kralj protrese svoju vlasulju i obeća mu da će ga zadovoljiti. Taj fratar, nametljiv kao i svi stvorovi što nose kukuljicu, dolažaše često kad kralj odruča, dok nije sveta vodica manastirska dodijala kralju toliko da je zovno prijana Tristana i rekao mu: "Prijane, tu je jedan Tirpnej koji me ozlovoljava, makni mi ga sa sveta." Tristan, koji je mantiju držao za fratara ili fratara za mantiju, ode k onome plemiću kojega je sav dvor zvao gospodinom Tirpnej, pristupi mu i odvede ga u stranu, a onda ga uhvati i javi mu da mu kralj određuje smrt. Onaj se htede odupreti molbom i izmoliti se odupiranjem, ali nije mu pomoglo da bude uslišen. Fino su ga zagušili između glave i ramena i on izdahne, a posle 3 sata javi prijan kralju da se onaj odapeo. Posle 5 dana, a to je rok kad se javljaju duše, osvanuo fratar u dvornici gde je bio kralj, pa ga kralj smotrio i veoma se začudio. I Tristan je bio tu. Kralj ga dozove i šapne mu uho: "Ti nisi učinio što sam ti kazao?" "Oprostite, vaše veličanstvo, učinio sam. Tirpnej je mrtav." "Eh, ja sam mislio toga fratra, ja sam mislio plemića." "Šta, svršeno je dakle?" "Jest, vaše veličanstvo." "Onda je dobro." Okrene se k fratru: "Kod jamo, fratre?" Fratar pristupi, kralj mu reče: "Klekni." Siromah fratar se uplaši, a kralj mu reče: "Hvali Boga koji nije hteo da budeš ubijen kako sam bio zapovedio. Ubijan je onaj koji je oteo tvoje dobro. Bog ti je izvršio pravicu, idi moli se Bogu za mene i ne miči se iz svoga manastira." To dokazuje dobrotu Luja XI. Mogao je vrlo lako obesiti tog fratra zbog zabune, jer je pomenuti plemić umro u kraljevskoj službi. Za prvo vreme svoga boravka u Plesileturu nije Luj XI. Hteo da u svom dvoru priređuje gozbe i da banči iz poštovanja prema svome veličanstvu. Kraljevska finoća koje nije bilo u njegovih naslednika, a bio se zaljubio u jednu damu po imenu Nicola Boperti, koja je, da se rekne istina, bila iz gradskog staleža. Muža joj je otpravio na zapad, a rečenu Nicolu nastanio u kući blizu Chardonnaya, onde gde je ulica Kenkangronje, jer je to bilo usamljeno mesto, daleko od drugih naselja. Tako je udesio po volji sa mužem i sa ženom, pa mu je Bopertijeva rodila kćer koja je umrla kao kaluđerica.
Ta Nikola imala izoštren jezik kao papagaj, bila je lepo gojazna sa dva krupna, krasna i omašna prirodna jastuka, jedra i slatka, bela kao anđelska krila. A bila je poznata da obiluje filozofskim metodama po kojima se nije nikad dešavala sa njom ista stvar u ljubavi, jer toliko je bila proučila lepa rešenja u nauci, znala udešavati, napinjati živce i poznavala skrovite nauke brevijerske, a to je kralj silno voleo. Bila je vesela kao zeba, vazda je pevala, smejala se i nikad nije nikog ojadila, kao što je to urođeno ženama ovako otvorene i iskrene prirode koje su uvek zabavljene. Vidite to sami. Kralj je sa dobrim društvima, svojim prijateljima, odlazio često u tu kuću, a da ga ne vide, odlazi onamo po noći, bez pratnje, kako je bio nepoverljiv i bojao se zaseda, dao je Nikoli svoje psetarnice, sve najljuće pse, koje će bezobzirce proždrati čoveka, a ti kraljevski psi poznavali su samo Nikolu i kralja. Kad kralj dođe, Nikola ih je puštala u vrt, pa kako su kućna vrata bila čvrsto okovana i dobro zatvorena, nije kralj čuvao ključeve, nego se u potpunoj sigurnosti sa svojima odavao svakojakim slastima, nije se bojao nikakve izdaje, zabavljao se po miloj volji i ljudski se ljuljao. Za tih je noći prijan Tristan stražario u polju, pa ko bi se prošetao trgom Chandonnere, začas bi mu se dogodilo da na nogama blagosilja prolaznike, ako ne bi imao kraljevu propusnicu, jer je Luj 11. često slao po devojke za svoje prijatelje ili po ljude da se zabavi sa njima, a tu uslugu je i morao da iskazuje Nikoli i gostima. Ljudi iz Tura bili su kralju za sitne zabavice, a on im je lagano preporučivao neka ćute. Zato su se te zabave pročule tek posle njegove smrti. Onu šalu, poljubi mi zadnjicu, kažu da je smislio rečeni kralj. To do duše nije predmet ove pripovetke, ali ja to javljam jer po toj šali se razbira vesela i šaljiva priroda Dobrijana kralja. Bila su u Turu tri čuvena lakomca. Prvi je bio majstor Cornelius, koji je dovoljno poznat. Drugi se zvao pekar, a prodavao je sitnice, sličice i nakit crkveni. Treći se zvao Maršando, a bio je vrlo bogat vinogradar. Ova dva Turenca praoci su čestitim ljudima, uprkos svome tvrdovanju. Jedne večeri, kad je kralj bio kod Vopartijeve dobre volje, napio se najboljeg vina, našalio se šala i pre večernje, pomolivši se u gospodinu svetilištu, reče svome prijanu ledenu, kardinalu Labaliju i starcu Dinau, koji je prdeo još. Valja da se nasmejemo, prijatelji moji, a ja mislim, bila bi dobra komedija da vidimo tvrdicu pred vrećom zlata, a da ne sme dirnuti. Hej, sluga čuo i došao. Otidi po mog rizničara, reče mu, i neka donese ovamo 6.000 zlatnih dukata i to odmah. Zatim otidi i uhvati najpre moga prijana Korneliusa, pa trgovca iz Labudove ulice, zatim starca Maršandoa i dovede ih ovamo po kraljevskoj zapovesti. Pa opet okretoše da piju i oštrumno da razglabaju šta više vredi. Vremešna žena ili koja se sapuni slavno, koja je mršava ili koja je gojna. A kako su se bili tu sabrali najdičniji naučenjaci, rekoše da najbolja ona koju imaš, makar i bila zdela vrelih vrelcatih klapavica. A baš u taj mah nadala se od Boga dobra misao da se rekne dami. Kardinal upita šta više vredi ženskoj, prvi ili poslednji poljubac. Na to odgovori Bopertijeva da je važni poslednji, jer onda ona zna šta gubi, a pri prvom poljubcu ne zna nikad šta dobija. Posle ovih i još drugačijih razgovora, koji su na veliku nesreću pozaboravljani, stiže onih 6.000 zlatnih dukata, koji bi danas vredili 300.000 franaka, toliko mi nazadujemo u svemu. Kralj naloži da se dukati poslažu na 100 i da se dobro osvetle. I zablistali se oni kao i oči gostima koji su i nehotice sinuli, a oni se preko volje nasmejali tome. Nisu dugo očekivali ona tri lakomca. Dovo ih je sluga bleda i zbunjene, osim Korneliusa, koji je znao kraljeve mušice. Dakle, prijatelji moji, reče im Luj, pogledajte dukate što su na ovom stolu. A tri građanina gutaju očima dukate i znajte da se jalem na Bopertijevoj slabije blista od njihovih izbečenih očica. To je vaše, priklopi kralj. Na te reči nisu više gledali dukate, nego se stali gledati, a gosti razabraše da su matori majmuni vešti kreveljeni od ikoga, jer na licima im se javila prilična radoznalost, kao mačkama kad piju mleko ili devojkama kad ih golica želja za udajom.
Jest, reče kralj, sve će to biti od onoga od vas koji triput izgovori dvojici drugih, poljubi mi dupe. A ruku bude držao na zlatu, ali ako ne bude ozbiljan kao muva koja je silovala svoju susedu i ako se nasmeši dok bude govorio tu šalu, platit će gospođi 10 dukata, ali ipak će smeti da započinje iznova triput. To će se časom dobiti, reći će Cornelius, kojemu su kao Holandezu usta bila isto toliko često zatvorena i ozbiljna, kao i gospođina zgoda često otvorena i smeškasta. Junački položi on dakle ruku na dukate da vidi jesu li dobra kova i zgrabi ih ozbiljno. No kad je pogledao druge da im uljudno rekne poljubite mi dupe, ona dva lakomca se uplašila od njegove holandeske ozbiljnosti i odgovorila mu na zdravlje kao da je kihnuo, a od toga se nasmejali svi gosti pa i sam Cornelius. Kad je vinogradar hteo da prihvati dukate, tako su ga zagolicale usne da mu se na starom ospavom licu procedio smeh kroz sve ospice, kao dim iz pukotina na dimnjaku, pa nije ništa mogao da izrekne. Onda nastade red trgovcu koji je bio malen čovečuljak šaljivac, a usne mu se stisle kao obešenom vrat. On prihvati jednom šakom dukate, pogleda one druge pa i kralja i izgovori podrugljivo. Poljubite mi dupe ili prljavo, zapita vinogradar. Izvolite pogledati, ozbiljno odgovori trgovac. Kralj se sad uplaši za svoje dukate, jer je pekar počeo iznova, a nije se smejao. Već je i po treći put hteo da izgovori odlučnu reč, ali mu Bopertijeva mahne da ona pristaje, te se on zbuni i usta mu se razjapiše kao pravo devičanstvo. Kako si to uradio, zapita Dinoa, da si se ozbiljio kraj 6000 dukata. O gospodaru, mislio sam najpre o jednoj mojej parnici, koja se presuđuje sutra, a drugo o mojej ženi, koja mi je na zlo i pokor. Od želje da steknu te prilične novce, pokušali su i opet i kralj se jedan sat po prilici zabavljao kako se krevelje ta lica, kako se udešavaju cere i keze majmunski, ali sve im se izjalovilo. A ljudi koji više vole rukav nego ruku, ljuto je zabolelo kad je svaki morao da plati gospođi po 100 dukata. Kad oni otidoše, reče Nikola junački kralju, gospodaru, želite li da ja pokušam? Za Boga miloga, odvrati Luj 11. Neću, poljubit ću vas i za manje novce. Govorio je kao štedljiv čovek, a to je zaista bio uvek. Jedno veče uze debeli kardinal Labali obletati Bopertijevu umiljatim rečima i pokretima nešto više nego što dopuštaju kanoni. Ali ona je na svu sreću svoju bila fina ptica kojoj nije trebalo soliti pamet. Ta gospodine kardinale, reći će, kralj ljubi to što još nije dozrelo za sve to miro. Onda je došao Livije Leden, ali ni njega nije htjela da sluša, nego mu na budalaštine odgovorila da će zapitati kralja je li mu po volji da se ona brije. Kako je taj brica nije zamolio da taj njegovo obletanje, posumnje ona nije li te spletke lukavo udesio kralj, kojemu su možda uzbudili sumnju. Pa kako nije mogla da se oveti Luju 11. odluči da se bar naruga toj gospodi, to ih nasadi, a kralja da zabavi kad im stane odvaljivati. Jedne večeri, dakle, kad su oni bili došli na večeru, posjeti nju neka dama iz grada koja je želela da govori sa kraljem. Bila je to odlična dama i molila je za milost svome mužu, a radi ove ju je zgode i pozva Bopertijeva. Odvede kralja na časak u jednu sobicu i reče mu neka sve goste izopija i natera ih da se prejedu. Neka se on šali i veseli, a posle večere neka zametne među njima kavgu zbog ma kakvih trica, neka sluša što govore i neka ih izgradi na pasija kola, a ona će ga zabaviti i pokazati mu svu zloću što je u njima. Na posljedku neka nadsve bude prijatan onoj dami i neka se to čini iskrenim kao da je stekla njegovu milost, jer ona je voljno pristala na tu lepu šalu. E pa izvolite gospodo za 100, reče kralj kad je opet ušao, lov je bio dug i dobar. A brica, kardinal, debeli biskup, kapetan škotske garde i sudski zaslanik, čovjek od pravde, ljubimac kraljev, pođu za oba dvema damama u dvoranu gde su se naklopili na jelo. I onda se stadoše napinjati prsluci. Šta je bilo? Naslagali su želuce, bavili se prirodnom hemijom, listali po zdelama, častili svoja creva sopstvenim čeljustima, kopali sebi grob, služili se mačem Kainovim, sahranjivali umokce, podržavali rogatost. Ili filozofski je rečeno, svojim su zubima stvarali smeće. Razumete li dakle koliko treba reći da vam se obavesti pamet? Kralj nije morao siliti goste da smažu tu lepu i dobru večeru. Natrpavo ih je zelenim graškom, vraćao se paprikašu, hvalio suhe šljive, veličao ribe, govorio jednome, zašto ne jedete, drugome, pijmo gospođi za zdravlje. Svima, gospodo, kušajmo rakova, hajde da dotučemo ovu bocu.
Vi ne znate ovu džigernjaču, a tu jegulju, a? Zar je nećete? Tako mi Boga, evo, ovo je najlepša mrena iz Loare. Ded, rastvorite mi tu paštetu, ovo je divljač mojega lova, koje neće vređa mene. Onda opet, pijte kralj, ne zna to. Prihvatite se malo tog slatkoga, gospođino je. Zobajte toga grožđa, iz moga je vinograda. E, hajde da jedemo mušmula. Sve jednako, nutkajući ih, da još prošire svoje trbušine, dobri se vladar smejao sa njima, pa su se šalili, raspravljali, pljuckali, usekali se, zabavljali se, kao da tu i nema kralja. I tako su se natovarili tolikim jelom, istresli tolike boce i smazali tolike džakonije, da su im se lica zacrvenala kardinalskom bojom, a prsluci im stali pucati, jer su se svi nadeli kao na devača iz stroa, od levka sve do čepa na svojim trbusima. Kad su se vratili u dvornicu, trzali su se već, duhali i stali proklinjati svu tu gozbu. Kralj je bio ućutao, pa drage volje ućutali svi, jer im je sva snaga bila zaokupljena varenjem onog jela sa punih zdela, što su strpali u želuce, pa im se sada sleže i tako krči. Jedan je govorio sebi, bio sam lud što sam jeo toga umokca, drugi je gunđao što se častio jeguljom koja je bila začinjena kaprom. Ona je opet mislio sebi, oh, oh, čigernjača muči. Kardinal, koji je bio najtrbušastiji od svih, pištao na nozdrve kao poplašen konj. Njemu se i prvome podrignulo svojski, pa je poželao da mu je biti u Nemačkoj, gde vam u takvoj prilici čestitaju. Jer kad je kralj čuo taj trbušni jezik, pogledao je kardinala i namrštio brve. Šta je to? Zapita on. Zar sam ja prost pop? Svi se prestrašili kad su to čuli, jer je kralj obično uživao kad ko čestito podrigne. Drugi gosti odluče da će drugačije razbijati paru što im se brka po trbušnim retortama. Najpre su se trudili neko vreme da je zadrže u borama svojih opornjaka. Kad ih je Bopertijeva videla kako su se napeli kao poreznici, povuče dobroga vladara u stranu i reče mu: "Da znate, trgovac pekar načinio mi dve velike lutke slične ovoj gospođi meni. Pa kad ih lekarije, što sam ih ulila u čaše, proteraju na ono predsjedničko mesto, kamo ćemo i mi tobož otići, vas da će oni nailaziti na zauzeto mesto, tako da uživate kad stanu da se previjaju." Kad je to kazala, ode Bopertijeva sa damom da zaređaju po ženskom običaju, kojemu ću postanak pripovediti drugom prilikom. Pošto se ispraznila, vrati se sama, kao da je damu ostavila u radionici prirodne alhemije. Kralj sada pogleda kardinala, zovne ga da ustane i razvede sa njim ozbiljan razgovor o svojim poslovima. Držo ga je za resu na mantiji. Na sve što je govorio kralj, odgovarao je Labali: "Jest, gospodaru, samo da se oslobodite milosti i da podbrusi pete, jer mu je podrum bila prodrla voda, a od stražnjih vrata već je gubio ključ." Sve goste snašlo je da nisu znali kako bi zadržali to kretanje, što još jače napinje voda koja teži da se izlije. Mekša se to i krči u njima, kao one bube kad bi da se izlegu iz svojih čaura, pa se goropadi, muči i nemari za kraljevsko veličanstvo. Jer ništa nije tako glupo i bezobrazno kao te proklete stvari, a na priliku je kao i svi sužnjevi koji bi na slobodu. Previjali su se jednako kao jegulje izva mreže i svakome bila velika muka i trud da se ne osramoti pred kraljem. Luj 11. sladio se zapitkujući goste i uživao kako im se cere lica na kojima se ogledalo stražnje previjanje njihova droba. Sudski će savjetnik reći Olivijeu: "Ne bih žalio svoje službe da mi je sam otići na Major Brino, po prilici na četvrt minuta. On nema veće slasti nego kad čoveku odlakne. I ja se od danas ne čudim više večitim muhoserinama", odgovori Brica. Kardinal pomisli da je dama već dobila priznanicu u računskom uredu, ostavi resu sa vrpce kralju u rukama, odskočivši kao da je zaboravio da izmoli svoje molitve i uputi se k vratima. "Šta vam je, gospodine kardinale?" upita kralj. "Sto mu jada, šta je meni? Čini mi se, gospodaru, da je u vas sve golemo." Kardinal izmače i ostavi druge da se dive njegovu domišljanstvu. Slavno otkorač on konoj kućici, pomalo drešeći svitnjak, ali kad je otvorio žuđena vrata, zateče damu zaposlenu na sedalu, kao da je papa kojega će da posvete. Onda stisne zreli plod svoj i siđen iz vijugave stube da ode u vrt. Ali na posljednjim stepenicama silno ga prepade pasi lavež, da ga ne bi ugrizli za koju dragocenu polutku, pa ne znajući kamo bi istresao svoje hemijske produkte, vrati se u dvornicu, sav dršćući, kao da je prozebao na vazduhu. Kad oni drugi videše da se vratio kardinal, pomisle da je ispraznio svoje prirodne rezervoare i očistio svoja popovska creva. I on im se učini srećan. Onda ti se brže diže Brica,
kao da bi da popisuje čilimove i broj grede, pa se dohvati vrata prikog drugog. I unapred, popuštajući svoj mišić zatvarač, pevuckao je putem k nužniku. Kad je stiga onamo, mora da kao i labali da izmuca nekoliko reči i da se izvini onoj što jednako sedi, pa da zatvori vrata isto onako brzo kako ih je otvorio. Vratio se onda sa stražnjim teretom okupljenih molekila koji su mu zatrpavali unutarnje kanale. Tako su u povorci uradili svi gosti redom, a nisu mogli da se otresu svojih sokova, nego se nabrzo stvarali opet pred Lujem 11. isto onako neprilici kao i pre, te se zgledali i razumevali se sada zadnjicom bolje nego ikad ustima. Ta nikad nema dvoličnosti u prirodnim poslovima. Sve tu razložno i lako se razumeva, jer to je znanje koje učimo kad se rađamo. Čini mi se, reći će kardinal Brici, da će ta dama sedeti sve do sutra, što je Bopertijeva i pozvala ovakvu koja se provalila. Već ceo sat radi ona, a ja bih to izradio za trenutak. Groznica je tresla, uzvikne Olivier Leden. Muka zaokupi sve dvorane, pa su se sve poigravali sa noge na nogu da umire svoje neprilične materije. Kad ona dama uđe opet u dvornicu, verujte, učinila im se krasnom i ljubkom da bi je valjda i poljubili onde gde ih je toliko svrbelo. I nikad još nisu sa većom milinom pozdravljali dan nego tu damu koja im je oslobodila jadne, nesrećne trbuhe. Labali ustade. Drugi ustupiše mesto svešteniku u ime počasti, poštovanje i smernosti prema crkvi. Strpeli su se i dalje se kreveljili, a kralj se smeja u sebi sa Nikolom, koja mu je pomagala da njima bolnima kida dah. Čestiti škotski kapetan, koji se više nego drugi najeo nekakvog jela, u koje je kuvar bio sasuo prašak za trčkavicu, htede samo tiho da odapne, pa uprlja svoje kratke čakšire. Od stida se skloni u kut, nadajući se da će pred kraljem proteći sve pametno i ništa se neće osetiti. U taj mah vrati se kardinal, strahovito zamišljen jer je na biskupskom sedištu zatekao Bopertijevu. U muci svojoj nije znao je li u dvornici, pa kad se vratio i nju smotrio uz gospodara, huknuo je vraški. Šta je, zapita kralj i pogleda popa da se sav pretrnuo. Gospodaru, drsko će labali, čistilični su poslovi moji, a ja vam moram reći da ovoj kući ima čarolija. Ah, popiću, ti bi da se šališ sa mnom, reče mu kralj. Na te su se reči zbunili svi prisutni, da nisu znali ni šta su čakšire, a šta je postava, i prestravili se od straha, pa se istresli. Ovi ne pazite kakvo poštovanje dugujete meni, poviče kralj, da su prebledeli. Hej, Tristane, prijane moj, doviknu Luj 11. kroz prozor koji je naglo otvorio. Hodi ovamo gore. Prvi dvorski nastojnik javi se odmah. A kako su ta gospoda bila sami Skorojevići, koji su se uspeli po milosti kraljevoj, mogao je Luj 11. da ih u trbobolnom času rastera po miloj volji. Tako da ih Tristan sve zateče ukočene i zaprepašćene, sem kardinala koji se uzdao u svoju mantiju. Odvedi prijane tu gospodu u sudnicu na poljani. Prejeli su se. Zar ja nisam dobra domišljanka, zapita ga Nikola. Šala je dobra, ali vraški smrdi, odgovori kralj, smejući se. Po toj kraljevoj reči razabrali su dvorani da se kralj nekani sada titrati njihovim glavama, pa su hvalili Boga. Taj vladar je mnogo voleo ovakvu pustopašnost. Nije on bio zao čovek, kako su govorili gosti, kad su se udešavali na poljani zajedno sa Tristanom, kojim se kao dobar Francuz pridružio i otpratio ih kući. Eto zato od onda građani Turski onečišćuju poljanu Šardonersku, jer su je onečistili dvorani. Neću da odustanem od čakšira toga velikoga kralja, dok ne zapišem još onaj mastan događaj što ga je priredio Gongranovoj. Bila je to matora devojka, veoma mrzovoljna, jer nije našla loncu zaklopac za svojih 40 godina što je proživela, pa je besnela u svom uvelom i na sve veke devičanskom telu. Toj gospođici je bila kuća preko puta doma gospođice Boperti, na onom mestu gde je Jerusalimska ulica. Pa kad se popneš na balkon, mogao si sasvim zgodno da gledaš šta ona radi i da slušaš što govori dole u sobi gde je živela. Kralj se često zabavljao tomu sedelicom, koja nije ni sanjala da je toliko pod okom gospodarevim. Elem, jednog pijačnog dana desilo se da je kralj naredio da se obesi neki mlad građanin iz Tura, što je silovao plemičku jer je mislio da je mlada devojka. U tome nije bilo nikako zlo, a onoj bi dami bila i dika što ju je držao za devicu, ali on ju je strahovito izgrdio nebrojenim psovkama,
kad je razabrao da se prevario, pa je posumnjao na Vukavštinu i ukrao joj krasnu posrebrenu kupu u ime nagrade za ono što je učinio. Bio je mladić od oka i veoma krasan, pa se slegao sav grad da vidi kako ga vešaju iz žaljenja, a iz radoznalosti. Znajte da je kod vešanja bilo više ženskih kapa nego muških klobuka. I zaista se mladić njihao veoma lepo, a po običaju navici obešenih u ono vreme umro je kao uljudan čovek, uperena koplja i sav grad je zabrujao tome. Mnoge su dame zato govorile da je zlo i naopako što nisu očuvali takvu momčinu. Šta biste rekli da tog lepog obešenika turimo kod Granovoj u krevet, zapita Bopertijeva kralja. Uplašit ćemo je, odvrati Luj 11. Nipošto, gospodaru, znajte pouzdano da će ona lepo dočekati mrtvaca, jer je toliko željna živa čoveka. Juče sam je videla kako je ludovala oko momačke kape koju je metnula na vrh naslonjače. I vi biste se nasmejali njenim rečima i lakrdijama. I dok je devojka od 40 godina bila na večernju, pošalje kralj da skinu sa vešala mladog građanina koji je bio odigrao poslednji prizor u svojoj tragičnoj lakrdiji. Obukli mu belu košulju, pa se dva oružana sluge popela preko zida u vrtić Gongranovoj i položili rečenog obešenjaka u krevet, onamog prolazu između kreveta i zida. Uradili i otišli, a kralj ostao u dvornici kraj balkona, šaleći se s Bopertijevom i očekujući kada će leći matora devojka. Gongranova se brzo vrati, capkajući iz crkve Svetog Martina, kud joj nije bilo daleko, jer Jerusalimska ulica udara u manastirske zidine. Ušla ona u svoju kuću, ostavila kesicu, male i velike brojanice i druge spreme, što ih nose stare devojke. Onda razgrnula vatru, razgarila je, sela na naslonjaču i uzela milovati mačku, kad nema ništa drugo. Zatim otišla u smočnicu, te povečerala uzdišući i nauzdisala se večerajući. Sve gutala sama i gledala svoje ćilime. A kad se napila, odrapila čestito da ju je kralj čuo. E da joj još obešenjak rekne na zdravlje, na te reči što ih je izrekla Bopertijeva, nasmeju se oba dvoje tiho. A najhrišćanski kralj je sasvim predano posmatrao kako se skida stara, kako se svlači, divi se sebi, čupka se i grepka bubuljicu koja je pakosno iskočila na nozdrvi. Onda čisti zube i radi sve redom sitnice. Kao što žali Bože i sve dame, bile device ili ne bile, na veliki jad svoj. Ali i da nema tih malih prirodnih nedostataka, bile bi one preponosite i mi ne bismo više mogli da uživamo u njima. Pošto je završila svoj vodeni i muzički razgovor, šmugne matora devojka u krevet i zavrisne lepo, snažno, glasno i radoznalo. Kad je spazila, kad je osjetila svežinu obešenoga i mili dah njegove mladosti, onda odskoči daleko od njega iz koketerije. Ali kako nije znala da je zbiljski umro, vrati se jer je mislila da se šali sa njom i pričinja se mrtvim. Šta je lupežu ne valjali, reče mu, ali verujte da je te reči izgovorila veoma poniznim i veoma umiljatim glasom. Kad je onda razabrala da se on ne miče, razmotri ga bliže i vrlo se zadivi toj krasnoj prirodi čovečjoj, poznade mladog građanina i snađe volja da izvede puke naučne pokuse u interesu obešeničkom. Što ona to radi, zapita Bopertijeva kralja. Trudi se da ga oživi, to je hrišćansko dobro delo. A stara je gnjela i trljala čestitog mladića i molila se svetoj Martaji Egipatskoj da je pomogne i oživi muža koji joj je sav zaljubljen pao sa neba. Nu, gledajući mrtvaca, kojeg je milosrdno grejala, učinio joj se odjednom da je malo trenuo očima. Položi mu onda ruku na srce i osjeti kako tiho kuca. Na posledku od topline u krevetu, od žara, od temperature starih devojaka, koja je vrelija nego svi žarki vetrovi iz afričkih pustinja. Svanula je radost da je oživela tu krasnu i valjanu momčinu koja je slučajno loše bila obešena. Eto kako mene služe dželati, reče Luj 11. smejući se. Ah, odvrati Bopertijeva, nećete ga valjda opet obesiti, prelep je. Osuda ne veli da će dva put biti vešan, ali oženit će se tom starom devojkom. A dobra gospođica utrči što je noge nose povešta majstora Bricu koji je živeo u Opatiji i brže ga dovela, on prihvati odmah lancetu i pusti mladiću krv. A kako krv nije potekla, reći će, ah, prekasno je, krv je prešla u pluća. Ali odjednom kapnula kap te valjane mlade krvi, onda potekla u obilju i tako se zaustavila konopljanom ogrlicom nanesena smrt, koja je tek što je bila nastupila. Mladić se ganuo i pomalo oživeo. Zatim po volji prirodnoj zapao u silnu iznemoglost, sasvim klonuo, telo mu onemoćalo i on sav omlitavio.
onda stara devojka, koja je razrogačenim očima gledala i pazila na te velike znamenite promene, uhvati Bricu za rukav, pokaže mu radoznalim pogledom onu jadnu zgodu i zapita ga. Zar će on od sad biti ovakav? Pa da, vrlo često, odgovori istinoljubiv hirurg. Oh, bio je mnogo zgodniji dok je bio obešen. Na tu reč prasne kralju smeh. Devojka i hirurg smotre ga kroz prozor i veoma se uplaše, jer taj se smeh činio drugom smrtnom osudom jadniku obešeniku. Nu, kralj je održao reč i venčao ih. Da onda bude po pravici, nadeno je mužu ime gospodin Morsov, mesto imena koje je izgubio na gubilištu. Kako je Gondgranova imala svu silu dukata, osnovali su valjanu porodicu Tureni, koja još i danas postoji u velikoj časti, jer gospodin Morsov je verno služio Luju 11. u različitim zgodama. Samo nije voleo da se sastaje ni sa vešalima, ni sa starim ženama i nikad više nije pristajao na ljubavne sastanke po noći. To nas uči da dobro ispitujemo i razbiramo žene i da se ne varamo o lokalnoj razlici između starih i mladih, jer ako i nismo bili vešani zbog zabuna u ljubavi, ipak se donekle izvrgavamo uvek silnoj opasnosti.